Amen, amen, najvažnija, ali se domaćin potrudio da nagradi i da na neki način ostane dugo sećanje onome koje je ponovno pite najstarije kućnika. Kažu da je to među nama danas Svetokad Paunović. Nije tu, ali naravno, popularni Mitoza, kako ga znamo mi u Kolodnjevi, dobit će ovo priznanje na taj svoj pitanje. Kada je reč o pedagogskoj konkurenciji, treće mesto osvojio je Branislav Tošić, šahista iz Zaječara. Iz naselja u kome kažu da se ne da se proizvod za najbolje vino, nego da vina u pozornju vam pevaju. Verujte mi, ne verujte da je to tako. Dakle, treće mesto, Branislav Tošić, šahista iz Zaječara. Ima kada je reč o brzopotezim planinima. Drugo mesto pripalo je Miroslavu Mirčevu iz Vidina, ako sam ja to dobro razumio. Ako mi srećne dobro osvojili, mislim da je Miroslav, može reći da je učesnik koji ima dugu tradiciju na automobilu. Ima dosta nagrada, naravno, potrudili smo mi se najviše da bude bogatije kao i svih ranijih godina. Prvotnički pehar, namenjen najuspešnijim takmičarima na 13. međunarodnom brzopotezom šahovskom turniru, ide u grad pod Staricom, dakle ide u Majdanpek, a pobednik je Zidemajstor, Radomir Vukarić. Ide u ruke predstavnika asocijacije za razvoj i plodova.
Imamo i drugi kart. I kažu da bez nas ne može, vjerovatno. Iako kamera mog kolege zapisala na Patricija, je da beleži ovo kao da nije ni bilo. I da baš ili kao da zahvali se i da niti kadao. Hvala veliko! Dobra reklama, hvala veliko ja po profesionalna deformacija, voli puta da pričam, a neću više da vam dođem vremena. Još jednom hvala što ste imali čovje ovu večer na sreću. Dođite nam opet, dragi i veseli živi i zajedno što ste imali na